dan, poštovani gledalci. U današnjem klipu ću pričati o snižavanju kućnih troškova. Pod broj 1 smatram da je pametno ukinuti fiksni telefon, jer nema svrhe. Danas svi koristimo mobilne telefone, ja ne znam kad sam nekog u poslednjih 10 godina okrenuo fiksnim telefonom. Znači, bukvalno to ukinuti. I pod broj 2 ukinuti kablovsku televiziju, jer na televiziji više nema nikakvih kvalitetnih sadržaja. Generalno, ili da vam kablovski operater ili neki internet provider da nađete za korišćenje interneta kućnog, znači da ostavite internet preko nekog kablovskog operatera ili preko nekog internet provajdera, ostavite kućni internet za kompjuter i da koristite normalno internet na mobilnom telefonu. To je sve što vam je potrebno. A kablovska televizija kao televizija i sam fiksni telefon su totalno bespotrebni troškovi, tako da eto načina da uštedite od 30 do 60 evra mesečno. Prijatno.